E sad, odmah rubriku vruće pitanje. Ko ne sme da odgovori, mora da proba ovu papriku, brate. O, brate. Ja ne sam ljuto, brate. Onda moraš da govoriš. Fajno. Jo, slušaj, ja ne, mogu li, izvini, molim da prekidam. Ja ne mogu da gledam ovaj tvoj styling, znači ludilo. A? Znači, znači, u duhu Nade Topčagić. Normalno. Pozdravljamo je. E, koga ćemo pozdraviti? Menadžere iz Amerike, Balkan sam prodošao. Ja pozdravljam Nadu Topčagić i Zlatan Ibrahimović. Moje komšije Luku, pozdravljamo autokuću iz Nemačke. Posebna emisija, treba bude papir na kome Nada napiše koga treba da pozdravi. I daj mi papir da. Taj papir nema cenu. Šta piše? Ja tu ne sam sedim ili izgovorim. Neke butike. Ne, vi ne znate šta tu piše. Ali to bude naša mala tajna. Uglavnom, vruće pitanje. Krećemo od Triše. Ja. Daj odmah papriku. Trišo, navedi tri stvari koje se rimuju sa Triša. Imaš 10 sekundi. A, Triša, Piša, iz Niša i Dragiša. I Dragiša. Okej, ovo bilo je lagano. Čami. Navedi najveći obrok koji si pojao, čega se sve sastojao? Najveći obrok, pojao sam na ekskurziji u Beču za opkladu 21 čizburger, 3 pomfrita i 3 velike Coca-Cola. Veliki porast. Aj, brate, rođeni. 21 čizburger. I ništa nisam dobio za to, samo da ne platim. Meni bilo bitno samo da jedem. Brate, rođeni, kolike su veličine ti burgeri? Pa šta su ovako? Ništa, pa da. 21. 21 čizburger. To je bilo za opkladu, ali jede i za džabe. Jede i za džabe, ako će platiš. Da, okej. Sale, ajde, bilo ovo sad da te... Ovo će biti lakše. Taman da objasniš što bi te pitao. Aj, taman. Koliko dugo si patio posle razvoda, koliko ti je vremena bilo potrebno da se vratiš u normalu? 366 dana. Znači godinu dana? Tako je. Godinu dana, posle godinu dana sve se vraća u normalno stanje. Hvala. Daro, ali koji muškarac sa javne scene je po tvom ukusu da možeš da kažeš što je to? Ne znači da li si s njim, nego da je po tvom ukusu. Šta ja znam, pa ima dosta lepih... Pa ima neki za ko kažeš, vidi, ovaj mi je baš gotivan. Evo, Daro, mene. Evo, Anica. Pa ima, znači, šta recimo, lepi je Saša Kovačević, lepi je... Pa i on je lep, isto me. Sale je lep. Hvala. Pa ne znam, ima dosta lepih komaka. Sad si me zateko. Pa jesam, ali zato što ti ono, vrlo otvoreo pričaš i znam kakva ti je energija. Pa ima. Ali neki moj fazon, iskreno ti kažem, ne podcenjujem nikoga, ali jednostavno nisam nikad bila sa, recimo, pevačem, muzičarem, menadžerem. Znači, nikad nisi bila sa nekim, da bar znamo da si bila sa nekim sjavnim. Da, nešto, ja sam ti ono, znaš, pravi vojnik, odvojam posao od... Jesi ikad desilo sve ove godine da si bila sa nekim iz javnog života, a da mi to ne znamo? Da. Okej, u redu. Samo mi reci, je li bio pevač, glumac, sportista? Sportista. Aha, a nije bio glumac ili pevač? Ne. Dobro. Okej, hvala. Ne biš da neće ti pitati ni koji ni šta je. Bilo biš da sam fin. Okej, Anide. Pucaj. Hoćeš teško ili teže? Pa daj mi teže. Poređa gosta u studiju, od tebi manje simpatičnog ka simpatičnijem. Slobodno vidi sad, momke prvi put vidim u životu, ajde krenut ću od njih dvojice. Sale, brate, nemoj da se ljutiš, Dare, dama, da ide Sale, pa ovaj... Hvala. Bravo, lepo. A ne, ti nisi gost, nisi domaći. Pa ja sam to. Ja, stvarno, okej, ja sam domaći, ali možete me dostaviti. Ti domaći se domaći. Ne, aj sad da te čujemo, Dara, može jedna pesmica. Hoćeš Veselica. Veselica, normalno Veselica.